Milovan Dajnojlić, Starinska pesma. Daleko iza sedam brda, gle reka usporeno, leno teče, a sunce napasa šarena krda, daleko iza sedam brda, uvek je tiho, uvek je veče. Nema podneva, ni ponoći, nema zime, ni vrelog leta, da mi je jednom tim krajem proći, da se razgovetno u samoći čuje komarac kad prošetam. Daleko, iza tri planine, u visokoj travi, ptice se gnezde i svetlo steče kroz slavine u zemljoj toploj drnine, čiji su granični stubovi zvezde. Da konja obodem, da tamo odem, ne bih više bio tužan ni ljud. Zove me taj vidik, plavi voden, ali da konja obodem, da odem, ne mogu jer ne znam pravi put.